Nakon duge i turbulentne borbe, Severina je juče izgubila bitku za starateljstvo nad sinom Aleksandrom, koju je vodila sa bivšim suprugom Milanom Popovićem. Brojne javne ličnosti su se odmah podigle na noge, uglavnom žene i majke koje saosećaju sa pevačicom. Među prvima je u Severininu odbranu stala Jelena Karleuša, koja je čitav slučaj komentarisala još pre mesec dana upravo za IDJ TV. S kojim pravom su mediji sudija, bilo kakav sudija za bilo čije dete, s kojim pravom? Medije, srpske medije treba da bude sramota. Ne, ja nju ne poznajem. Dunja Jovanić i Sara Jon nisu krila šok zbog informacije koja je poslednjih dana odzvanja u svim medijima. Da, videla ja sam se danas, baš potresla. Isto, danas sam to videla na društvenim mrežama i mnogo mi je žao. Baš. Naježila sam se. Bukvalno katastrofa. Imam pak neku nadu da nije to. Verujem da kao svaka majka će nastaviti borbu i prosto da će biti jača od takve situacije. Ne, ja sam naježena sve vreme i baš mi je Sara i poslala članak. Iskreno, to je, ne smatram da se to jako retko dešava i pogotovo kada se desi nekome tako javno, onda to tek ljudima odzvanja. Mogu da zamislim koliko je takvih slučajeva za koje mi u stvari ne znamo. Da. Severina je u četvrtak uveče odlukom suda morala da preda sina Aleksandra svom bivšem suprugu. Pevačica će, kako se navodi, moći svog sina da viđe dva puta nedeljno u popodnevnim časovima, a kod nje će biti svakog drugog vikenda. Mislim da je to teranje inata na štetu samog deteta. Dete treba da je svesno da je voljeno i treba da je svesno da je majka, a ne da mu se puni glava da majka nije podobna. Tako, ako je izgubila starateljstvo, meni je to stvarno žao. Severina se tek 24 sata nakon čitavog slučaja oglasila na svom Instagram profilu, emotivnom porukom u kojoj se obratila svom sinu. Severina je dugo sa tim svojim sinom i vezana jako za njega. Ja sam uvijek zato da dete bude uz majku. Koji god sud da je doneo tu odluku, mislim da je pogrešio. Ne znam nijednog oca koji može biti bolji nego majka. Čak se i u onom filmu Kramer protiv Kramera završava to starateljstvo kada ga i dobije otac na jedan drugačiji način. Dete traži majku.